kraljevstvo kralj Francuske Louis XIII i njegov tek rođeni sin i naslednik. O Bože, pomozi mom kraljevstvu. Jedan sin znači mir, a dvojica anarhiju. Čovek sa gvozdenom maskom. Po romanu Aleksandra Dime. Rođenje dvojice sinova naslednika francuskog prestola bio je najčuvanija tajna. Sada, 15 godina kasnije, stariji sin Louis XIV vlada kao kralj i ne zna da ima rođenog brata Filipa. Pre 15 godina, te godine kada je naša voljena kraljica podarila Francuskoj prestolonaslednika, na nebu iznad sela Luberbanglesina, u Crnoj šumi u Nemačkoj. Potraži Luberbanglesin. U kom atlasu, gospodine Lacoste? U drugom, s leve strane. I kao što rekoh, iznad sela se pojavila dvorepa kometa koja se ustremila pravo na Pariz. Kako bar tvrdi Robero de Luberbangla... O, blagi Bože, gde sam on ostao? Reci tom deranu da prestane. Odmah, gospodine Lacoste. Hajde! Namesnik Luberbanglesina ustao iz kreveta, ne bi li oterao mačku koja je zavijala. Otvorio je prozor i ugledao kometu. Što nas navodi da se pitamo, da li pomeranja nebeskih tela utiču na pojave na zemlji i obrnuto? Proučite almanahe i ove i napiši mi 17 stranica, tačno toliko, ni manje ni više. Idi sad. Hajde, idi, jaši. Gospodine Lacoste, hoće li nas uvažena dama iz Pariza posjetiti danas? Ona dolazi svakih 6 meseci, Filipe. A ko je šalje? Tvoj zaštitnik. Ko je moj zaštitnik? Živi u Parizu, Filipe. Hajde, idi da jašeš. Gospodine Lacoste, ko su moji otac i majka? Idi, jaši, jaši, dečače. Uspori!
Uspori! Uspori! Trubaču, Šta je? znaš li ti ko je moj zaštitnik? Naravno da ne znam. Zašto kažeš naravno? Pa ko sam ja da bih znao? Ti si neko ko je itekako važan za mene. Sem toga ja ništa ne pitam, jer ko pita, ovdje mu više nema mesta. Sve znači mirno, Perona. Niko ništa ne pita i momak je srećan. Da, madam. Učili dobro? Da, madam. I u verskom duhu. Naravno. Evo ga, gospodine. To je uvažena dama iz Pariza. Da ga pozovem da lično popričate? Dovoljna je tvoja reč, Perona. Gospodarica je poslala pismo. O, prenesite joj moje skromne pozdrave. Mislimo na nju svaki dan. I ona misli na vas. I na dečaka. Ko je to? Ja, ko bi drugi? Kraljičino pismo. Pismo od kraljice? Trčimo po njega! Nema ga. Ne vidim ga. O, moj Bože, moj Bože! O. Šta se tu dešava? Dešava? Ništa se ne dešava. Ko je tvoj zaštitnik? Tvoj zaštitnik živi u Parizu, Filipe. Ko su mi otac i majka? Hajde, jaši. Pismo. Pismo, kraljica. Laku noć, gospodine Lacoste. Laku noć, Perona.
pismo je stvarno od kraljice. Moj tajni zaštitnik je kraljica Francuske. Filipe! Kasniš na doručak, Filipe! Hajde, spavalice! Diži se, lenčuga! Filipe! Filipe! Filipe, šta ti je? On zna! Pročitao je pismo! Zna? Jesi li sigurna? Gdje je bilo pismo? Mora da je palo u bunar! U bunar? O, jadni momak, on je tako pošten. Šta ćemo da radimo? Moramo da obavimo našu dužnost i da obavestimo kraljicu. Šta da radi, presvetli biskup? Preostaje vam jedino da postupite kako je najbolje za Francusku. Ne laj, sve u redu. Gospodine Filip, Da? uhvatite ga. Ne! Gospodin Lacoste, pomozite mi! Filipe! Filipe! U ime Francuske. Po Bogu, Atose! To je suviše svečana prilika za čoveka u penziji kao što sam ja. Moja odeća je davno izašla iz mode. Zato će tvoje odvažno srce uvek biti na ceni. Vidi, starog prijatelja. Šta? Aramis? Jesi li to ti, stari druže? Ja sam sada biskup od Vana, Portose. Gde si ti bio sve ove godine? Na selu. I vidi se. Ovo je gospodin Fouquet, kraljev glavni ministar. Gospodin Fouquet, kakva čast! Nikad nisam mislio ću sresti tako važnu ličnost kao što ste vi. Uvek na usluzi sluga sam pokorni. Atose, jesu li svi dvorjani tako nepristojni? Oni vode računa samo o sebi, stari druže. A ko onda brine o Francuskoj? Valjda Aramis na neki svoj način. Meni, D'Artagnanu, se on nikad nije dopadao. Pustimo sad to, Portose. Evo, stiže kraljica majka. Kraljica i njena dvorska dama, gospođa de Chevrez. A ko je taj gnevni gospodin? To je gospodin Colbert, kraljev, drugi ministar i Fouquetov smrtni neprijatelj. Moram priznati da mi je drago što nije moj neprijatelj. Pogledaj ga samo kako je besan. Prava buba švaba.
Znam kako možete zauvek da pridobijete kraljevu naklonost i uništite bubašvabu Kolbera. Stvarno? Pozovite kralja na vaše imanje pored Loare. Laskajte mu hvaleći njegove portrete i zadivite ga muzikom i vatrometom. Omogućite mu da se osjeća kraljevski. Hoću, presvetli biskupe. Vi ste mi pravi prijatelj. Njegovo veličanstvo Louis XIV, kralj Francuske. Dobro, D'Artagnane, gde je taj tvoj stari drug Portos? Evo me, veličanstvo, Bog neka vas štiti. A ovde ste dobrodošli, jer pamtimo kako je vaš otac odano služio našeg oca. Kakve su naše obaveze za danas? Gospodin Colbert traži da ga lično primite. Nadam se da ću ovim papirima dokazati da je gospodin Fouquet potrošio milione od vašeg poreza na izgradnju svog dvorca u Vole-Vikontu. Kakva drskost, gospodaru. Odbijam optužbu. Normalno. Šta još imate da kažete? Pozivam vas i vašu svitu da budete moji gosti. Uverit ćete se u moju neograničenu oddanost. Prihvatamo poziv. Zadivi nas, Fouquet. Idemo u Vaux. Krojač. Pažljivo, pažljivo! Zadrži isti vod! Pažljivo! Ne brini, Portose, bit ćeš najbolje obučen čovek u Vou. Stoj, ko da si? Stoj! A sad vrati mi iglu. Sjajno. Božanstveno. Moj remek delo, iako imam 83 godine. Možemo li da se pomerimo, Perserine? Gospodine D'Artagnane, znate valjda da se ovamo ulazi na prstima? Treba nam novo delo za našeg starog prijatelja Portosa. Vi ih imate gomilu. Svi su se skupili. Skupili? Moje kreacije se ne skupljaju, gospodine Portose. Biće da su se gospoda malo proširila. Svejedno, možeš li nam pomoći, Perserine? Uzmite meru ovom gospodinu i to sa 2 metra. 2? Jedan je bez sumnje za merenje moje časti i poštenja. Dobri Portose, stari lafe. Sviđa mi se ova zelena svila. To je najskuplji materijal u čitavom Parizu. Tkano je specijalno za njegovo veličanstvo. Ostalo je samo to parče. Ne deluje tako skupoceno. Stiglo iz Kine, na slonovima. O, Bože, onda ga uzimam. Koje su mu mere? Dužina 98, grudi 360. Hajde, Perserine, podneću sve. Reci mi ono najgore. Struk 482.
To je previše. Hoćeš da mi ispadne i posljednji zub? Gospodine D'Artagnane, molim vas. Samo hrabro, stari druže. Mogu samo da se čudim. Kakvo čudo? U Parizu je potrebna veća hrabrost da odeš do krojača nego u rat. Gospodine D'Artagnane, slonovi su možda doneli materijal u Francusku, ali ja neću da ga kvarim šijući za nosoroga. Za nosoroga? Za vašeg prijatelja. Gospodine Persirine, vi ste kralj svih krojača. Poštovat ćemo vašu volju. Problem je, naš Portose, što mnoga gospoda šiju za svečanost i nema dovoljno materijala za tebe, razumeš? Znači li to da ću morati da idem u ovom dronjku? Bojim se da je tako. Zaslužio sam valjda više od toga. Tvoja odanost Francuskoj zaslužuje sve što zatražiš, stari druže. Bravo, Aramise, bravo! Gospodine Perserine, gospodin Fouquet ima jednu molbu. On želi da zadivi kralja njegovim portretom. Može li slikar da dođe ovamo i naslika kraljevo odelo za koje se već priča da je vaše remek delo? Evo ga, gospodaru. Nek dođe i neka ga ovekoveči za buduća pokolenja. Aramise, hoćeš li da ručaš sa nama? Nažalost ne mogu, čekaju me moje verske dužnosti. Omoknite, probisveti. Šta je to? Stanari Bastilje. Ovo je ta samica visosti. Sačekaj napolju. Ko ste vi? Šta hoćete? Tvoje ime je Filip, zar ne? Poznati ste mi, ali ne znam odakle. Znaš me iz detinjstva, kad si živeo sa Lakostom i Peronom na starom imanju. Iz detinjstva? Jesam li ga uopšte imao? Zoveš se Filip, zar ne? Da, Možeš li da me se setiš? da. Dolazili ste u pratnji kraljičine družbenice, a mog zaštitnika svakog meseca. Tačno, ja sam Aramis, biskup od Vona. Koliko si već dugo ovde? Zabranjeno mi je da govorim. A znaš li zašto si ovde? Čudno. Nisu ti dali ogledalo? Uporedi sada svoj izgled sa ovim. Ko je to naslikao? Otkud je znao kako izgledam? Portret nije tvoj, već njegovog veličanstva kralja Luja XIV. Kralja? On je vaš brat, gospodaru. Moj brat? Vi ste identični blizanci. Sad je sve jasno, zar ne? Da. Sve je jasno. Želite li da pobegnete odavde? Da. Vaša želja je moja zapovest, gospodaru. Hoćeš da kažeš da jedan dobar potez nije dovoljan?
Šta još treba? Da se pusti na slobodu jedan zatvorenik iz Bastilje. Koji zatvorenik? Ja ću uneti njegovo ime. Nemoguće. Zatvorenik neće ugroziti njegovo kraljevsko veličanstvo. Kunete li se? Onda pristajem. Naredbu je potpisao gospodin Fouquet. Vozi! Vaše veličanstvo, dugo sam sanjao ovaj trenutak, ali odluka je na vama. Mogu da vas pošaljem na sigurno mesto gdje vas niko neće naći i gdje ćete moći na miru i na slobodi da živite do kraja života. A mogli biste da budete kralj Francuske ako me postavite za glavnog ministra. Ponovit ću, odluka je na vama. Zaboravljate da sam odan svom bratu. Vaš brat, gospodaru, sluša zle i opake ljude. Koje zle ljude? Fouqueta, Colberta. Ono što Francuskoj treba je iskrenost i poštenje. A to mogu ja da joj pružim? Da, gospodaru, vi. Onda, vodi me tamo gde je kruna Francuske. Gospodaru, čast mi da vas ugostim u svom skromnom dvorcu. Hvala ti, Fouquet. Ovuda, gospodaru. Naredniče, postavite stražu. Ovdje ćete, gospodaru, da se odmarate. U odeji Morfeja, boga sna, koji je naslikan na tavanici. Vidiš li ga? Da, To je tvoj brat. da. Posmatraj ga. Nauči sve što možeš pre nego što zauzmeš njegovo mesto. Fouquet stvarno veruje da njegova snishodljivost može da ga spase. Kako iko može da se spase nekih nepredviđenih okolnosti, gospodine Colbert? Još bataka! Još vina! Sličnosti ima na prvi pogled, gospodine Fouquet. Morate se potruditi više ako hoćete da nas zadivite. Svakako, gospodaru. Balet i vatromet će pokazati svu raskoš Luja 14. kralja sunca.
Odlično, Kolbere. Dokazao si Fouquetovu krivicu. Nikakav vatromet neće moći da spase njegovo imanje. To je bila samo moja dužnost, gospodaru. Oduzet ćemo mu svu imovinu i proterat ćemo ga. Izigrao je naše poverenje što ti nisi, odani moj Kolbere. Mogu li da te zakunem u ime našeg starog prijateljstva i vernosti da nećeš pričati? Naravno. U pitanju je neka tajna, zar ne? Francuska je u opasnosti. Ne pitaj kako. Nešto treba preduzeti. Hoćeš li mi pomoći? U opasnosti, jeli? I ti, a i Francuska možete da računate na mene. Takva odanost zaslužuje priznanje i kralj će te svakako unaprediti u vojvodu. Ja? Vojvoda? Tako mi časti. Računaj na mene. Naći ćemo se u ponoć u podrumu. Biću tamo. To je hrabro od vas, svetlosti. Nije to još ništa. Evo, Odežda mog brata. verna kopija. Sjajno vam pristaje. Je li moj brat u svojim odajama? Jeste, vaše veličanstvo. Eto, završili smo sa gospodinom Fouquetom. Sa njim ću porazgovarati ujutru. A sad nas ostavite. Umorni smo. Sanjamo li? Gde smo to? Spavamo li? Ko si ti? Ovo je izdaja. Mi smo kralj! Mi smo kralj! Vodite ga. Brzo. Izvolite, vaše veličanstvo. Sjajno. Pokreni mehanizam. Ja?
Sam kralj Francuske. Došlo je do greške. Ovaj zatvorenik ne sme nikad više da izađe odavde. Mi smo kralj Francuske! Otvorite vrata, idioti! A neko će da plati za ovo. To je sve neka velika greška. Oslobodite me! Mi smo kralj Francuske! Mi smo kralj Francuske! Mi smo kralj Francuske! U pomoć, mi smo kralj Francuske! Mi smo kralj Francuske! Mi smo kralj Francuske! Mi smo kralj Francuske! Moj život je gotov. Kralj me je odbacio. Gospodine Fouquet, uortačite se sa mnom i bit ćete 10 puta bogatiji nego što ste sada. Ali kako? Prošetajte sa mnom i ispričat ću vam šta se dogodilo. Ne, nikad. Ja sam častan čovek. Neću da učestvujem u zločinu ili, ne daj Bože, u nekom građanskom ratu. Ali postoje dva potpuno identična kralja. Kapetane D'Artagnane, Izvolite. uhapsite ove ljude, oni su izdali Francusku. Šta? Nemoj, D'Artagnane, stari lafe, kakav zatvor. Mušketari, uhapsite ih. Došlo je do greške. Zatvorenik će biti oslobođen i ide sa mnom. Imajte hrabrosti, gospodaru. Nije još sve izgubljeno. Vaša majka, kraljica Ana i Madame de Sevres. Dobro jutro, majko. Nadamo se da ste dobro spavali. Odlično, hvala ti, Luje. Gospođo de Sevres, Vaše veličanstvo. A jutros delujete neobičajeno sveže. zahvaljujemo se na komplimentu i uzvraćamo ga istom merom. Gospodin Colbert. Gospodine Colbere, dobro jutro. Još papira? Da, vaše veličanstvo, dodatni dokazi protiv Fouqueta. Kapetane D'Artagnane, Izvolite. gde je gospodin Fouquet? Otišao je za Pariz. Za Pariz? Zašto? Navodno je ugrožen vaš život. Moj život? Šta može da nas ugrozi ako ne gospodin Fouquet? Pustimo sad šalu, Colbere. Gde je biskup od Vana? Gospodaru, Aramis je uhapšen. Uhapšen? Po čijem naređenju? Fouquetovom. Oslobodite ga.
Imamo važno obaveštenje u vezi s našim dobrim biskupom od Vana. Sklanjajte se, ide kralj! Sklanjajte se! Kralj? Mi smo kralj. Šta sad, brate? Brate? Majko, priznaj da smo mi kralj. Majko, proglasi mene za kralja. Gospodine Fouquet, ko je ovaj prevarant? D'Artagnane, ko je od nas dvojice pravi kralj? Gospodine, hapsim vas. Verovao sam ti, Aramise, a ti si me izdao. Budalo. Šta si rekao? Budalo. Valjda sam zaslužio nešto bolje, Aramise, nakon svih ovih godina. Ono što zaslužimo, to i dobijemo. Aramise, Portose, izmolio sam kralja da vam poštedi život, ali ćete biti zauvek prognani. A sada, evo nekog s kim treba da se pozdravite. Kako ste mogli, drugari moji stari? Ja sam želeo da postanem vojvoda. A ja sam hteo da ih postavljam. I ne kajem se. A što se vas tiče, gospodine Fouquet, nemojte misliti da me je vaša odanost zadivila. Otpušteni ste. Gospodin Colbert će vas zameniti. Prestani da plačeš, majko. Zaslužio sam da budem kažnjen. Ispao sam glup. Verovao sam u biskupove laži. Sad moram to da podnesem kao pravi kralj. Što i jesam. Evo je. Prava maska za kralja. Za nazovi kralja. U pravi čas, Bolonž. Prebacite ovaj sanduk na brod. Krećemo odmah. Odmah, kapetane D'Artagnane. Ajde, momci, na noge, bacite užad, dižite jedro. Dižite jedro.
Ogega mambo! Ogega mambo! Nešto mi je u redu. Ogega mambo! Asela! Izvolite, kapetane. Šta nije u redu? Ogega mambo! Ogega mambo! Da, to je Mambo! Boga mi jeste. Ubiće nas! Spasi nas! Spasi nas! Hoću, momče. Da nas spasiš od čega? Okrećemo se! Kapetane, mi menjamo pravac. To je Mambo. Šta je to? Zloslutni, najopasniji vetar na ovim prostorima. Moramo ga izbeći. Ne menjaj pravac, naređujem ti. Vadite oružje! Ubij ga i pojedi perušku sa njegovog šešira. Ta peruška je orden časti. Ogega! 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 Pusti me, majmune! Prestanite! Prestanite, naređujem vam! Prestanite! To je duh! Napadnite ga! Ovo je opasnije od najgoreg vetra. Kapetane, budi muško, ne menjaj pravac. Radi tako! Ne mogu vas spasiti ovog zatočeništva, iako ste mi na brodu spasili život. Ja sam vojnik. Moram da poštujem naredbe. Služim Francuskoj, ali ni blizu kao vi. Pristajući na ovu kaznu, spasili ste nas od građanskog rata. A sada moram za Pariz da prenese vašem bratu da je njegova naredba izvršena. Srećan put! Ostaću večno vaš verni sluga, veličanstvo. Neka živi kralj! Nek živi kralj! Tekst prevela Žana Rolović. Tekst interpretirali Dragan Vujić, Nenad Nenadović, Duško Radović, Olga Odanović, Marica Vuletić i Vladan Savić. Tehnička obrada i distribucija Continental Film.